Jao, majko. Vjeraš ti to? Dobro, ne zanima me, ja ti pružam onoliko koliko osjećam, koliko te volim, jednostavno, ne, to nije merilo pre svega. To grljanje, ljubljenje i maženje nije merilo. Ni moj tata nije ovde, u Turskoj konstantno. I šta sad, on ne voli moju majku? U Tursku? Radi. On, u Tursku? Da. I sad šta, on ne voli moju majku? Što je ono otišao od kuće, on ju ne voli. Snađe se on u Tursku. Nikada u životu. Ajde. Nikada u životu. Kao što se ja ne bi snašao. Da me ti čekaš u bara, da se ja u Milano neđe. Ili ti u Španiju. Nikad. Na izlet. Aj, ja bi ti rekao, ljubav, ja volim tebe, vidi. Ne se priš. Šalim se, sreći se. Voliš me, ali moraš da zadovoljiš svoje potrebe ako si negdje dalje, to si htio da kažeš otprilike. Nikad u životu da to ne bi. To ja to nikad u životu nisam napravio. Ja nikad u životu svoju djevojku prevario nisam. Mm. Nikad u životu. Nikad. Never ever. You understand? Nikad stvarno nisam u životu prevario djevojku. Jesi ti nekad flirtovala dok imaš momka? Ja s mojim dečkom nisam se razvajala. Mi smo konstantno bili zajedno. Samo sem škola, eto. Škola pa dobro? Ja u školu, u kući. Zove me, el, mogu do grada? Pa šta me pitaš to čoveče? Ne, el, mogu, kao, ej, da znaš, idem s društvom, jel nije problem? Pa šta bi to bio problem? Ja svom dečku nikad u životu, ni jednom nisam ništa zabranila i niti ću, ako smatra da tako treba, neka tako radi i to je to. Ja mu nisam ni mama, ni tata. Nisi ti zavoljala kako treba? Možda još. Smetala bi ti svaka sitnica? Ne. To je sve do osobe. A, dobro, ne mora znači da si ti takav si, kakav si, da će svi takvi da budu, razumeš? Ko? I da će svako da bude kao ti. To ko ne. Ja? Ja lično misliš na mene direktno? Da. Ne mora znači da ako sam ja ljubomorna, bolesno, da te bolesno i volim. Znači, nema to veze. Ja ako sam ovakva, to šta, znači da te ne volim? Izvini, ribo iz Varvarina. Sad već kreće. Koliko je sati? Da idem malo u kuću da se istuširam. 12:25. Istuširat ćeš se kad prije nego što legnemo da spavamo, što bi se... Neću da se tuširam, tad. Hoću da idem odmah u krevet kad se bude sve završilo. A ne da čekam posle red. Idem i ulaze 20 ljudi u WC-u. Ne može ti uđe kad sam ja tu. Može, ljubavi, može. Kad sam ja tu? I ti kad si bio tu pa si ušao s Markom u WC-u da se svađaš. Ja se tuširam, vi se svađate. To je bilo davno, Milice. Nebitno, ali opet si 20 ljudi je bilo u WC-u. Ne. Ne breni, ne breni, istuširat ćeš se. Ali ako hoćeš ti ideš, šta ti idi? Šta je, mislim, kako ti je god volja? Či ti ideš, pereš kosu? Neću operam kosu. Pa zar se nisi ti tuširala, jeste pitao, jesi se tuširala? Ja sam ti rekla nisam jer je bio red ispred WC, ali ti slušaš mene dok ja tebi pričam. Ma nemoj mi se dereš tu da te okupam tom vodom, nisi čula? Kako ne prljaš patike. Jake su ti patike. Da siđeš da ih očistiš sad. Popiškim se na njih baš. E tako, da ne uzmeš maramice da ih čistiš sad. To od mene nikad u životu nećeš da vidiš. Kompleksaš jedan mali. Ozbiljan kompleksaš. A, ti si ovdje najveći kompleksaš. Ozbiljno ti govorim. Ja bi tebi očistio sad patike da deva. Ljubavi da me zamoliš. O, da, okej, okay, da ja ti fazon... Idemo negde, vamo, tamo ili nešto, jednostavno ti se tuširaš ovo, ono, ja bi ti očistila patike. A da ja tebi sad ovde čučam i da ti čistim patike. A to pa na što ti ličim ja? Pa ne znam šta da se desi. Ne znam šta da se desi. Nikad to ne bi radila. Bili pojela govno zbog mene? Nikad u životu. Pa ne bi, znam. Jedem ja govna i to je kako. A? Jela sam govna i zbog mnogo nebitnih osoba u životu. Majke, pa jela si? Što ne bi jela zbog osobe koja mi je bitna. O, jedva čekam da ode. Šta ti najviše voliš kod mene? A šta? Šta ti najviše voliš kod mene? Šta ti se najviše sviđalo kod mene? To moram da te pitam. Nikad te to nisam pitao, da im kako razmišljaš i šta te najviše privlači. Fizički ili... Pa pusti ti mene, ja kad te pitan, to tvoje da kažeš šta. Sad da...
ti ja dajem ponuđene odgovore. Pa, kako si se postavio prema meni, dobro, to poštovanje. Dobro. Ajde. Neću, evo kunim ti se, daj Bože da progovorim jednu reč vezano za ovo pitanje sad više. A što ti je ljubavi? A što je problem sad? Završila sam tu temu. A sad si jedva čekala si da ne to... Kao... Pa, dobro, smijao sam se, što? Ne, sad da nastavi da se smeješ, ajde. Pa ne razumijem sad što je... Sad možda se smeješ do sutra, eto. Pa mogu kad si se prekrišila. Jer to je jako ružno. Ti... Zamisli, ja ti meni pričaš nešto i ja krenem da ti smijem u facu. Pa ja te se, ne smijem se tebi da... Ne zanima me, ja sam krenula ti pričam i ti trebaš da me sad slušaš, a ne da mi pa se smeješ. Pa slušam te. Ne slušaš me time što si se smeo. To je najnormalnije pitanje, druže. Dobro, druže, eto ja sam završila i to je to. Ja bih baš volio da znam, da vidim... Sad i da si mogu da saznaš, sad više dobro, nikad nećeš neću, da saznaš. Dobro, neću, zato što ti se zaklela, poštujem, nema što. Ništa, i vodi se time da mi se ništa nije svidalo. Ili da mi se sve svidalo. Ne vodim se ja da ti se ništa nije, o Bože mi, nego čisto, eto, voli... To sad, pa sam si usrao, eto, jebi ga, mogla sam ti da... Interesantno mi je da, eto, da vidim. Pitam. Sad, neka pošto ti budu. Pošto da vidim, ono, kakve sličnosti, ovaj, kako se zove, sa tobom, na primjer. Da im dali se ovaj meni sviđalo isto kao tebe. Kapiraš? Da to ste najviše pitao. Što je? Jel isto cijeniš kod svakog ko, ovaj, ko ti pristupi? A to pi, ne odgovaram. Ma dobro, ne, nevezano. To je drugo pitanje sad. Ne zanima. Nema veze s tim. Šta na primjer kad ti momak ovaj, kako se zove, priđe, šta na njemu, šta ti se prvo šta ti prvo privuče pažnju, na primjer? Kako mi se obraća? Ne, mene, na primjer. Kako mi se obraća? Kako ti se obraća? Kako se postavi prema meni? Da. Šta treba jedan momak sve da posjeduje da bi ti bila sa njim? Da ti ozbiljno govorim. Bože, ne daj Bože, da ti kad